Potpredsednik sindikata Beograda. Hvala. Dobar dan, da vas pozdravim ispred Veća samostalnih sindikata Beograda. Mi smo se nedavno oglasili jednim saopštenjem povodom reformi PIO, onda osjećajući da ovo što dolazi i da nas tu sprema jedna ozbiljna priča. U Srbiji pomerice reforme, to uvek znači da će naša prava ići dole i da će se sve desiti na štetu naša, kako radnika, tako i penzionera. Želili smo da se otvori ta rasprava, ali što neko reče malo pre od uvodničara, da ne pravimo rasprave radi rasprave i da to traje u nedogled, nego da se negde dogovorimo i da vidimo u kom pravcu da u narednom periodu delujemo. Svima nam je jasno da jeste problem penzija, međutim problem nije nastao juče, nećemo ga rešiti brzo i bilo koja ozbiljna reforma penzijskog sistema u ovom trenutku će drastično narušiti prava. Zato mi ne podržavamo reformu penzija u tom smislu, gde smo pre za određene korekcije kako bi sistem i u narednom periodu bio održiv. Ne slažem se s onim što malo pre je rekao gospodin Bušatlija, svo poštovanje koje imam prema njemu, jer ta priča radnicima, da li su u javnom sektoru ili su u privatnom sektoru, na kraju se svede na isto. I ovi koji rade u državnoj upravi, kako vi malo pre rekoste, su samo radnici. Znamo imamo 500-600 hiljada radnika i par hiljada ljudi koji su došli po partijskoj liniji i prosto mora da sprovode određenu politiku. Njihov interes je isti kao i interes onih koji rade u privatnim kompanijama gde god. Prema tome, to je vrlo vešta manipulacija krupnog kapitala da svađa radnike iz jednog i drugog dela, a da bi krupni kapital uzimao kajmak. Znači, nama je negde svima jasno da ne je ova ideja rođena u Srbiji bez obzira na ovu krizu, već je pritisak sa strane, MMF je otvorio to pitanje i naravno, MMF kao produžena ruka krupnog kapitala i u narednom periodu će toga sve biti više. Međutim, kako mi da se odupremo i šta da radimo? Ono što neko malo pre rekao, mi ovdje moramo da budemo mudri i da radimo po meni na tri strane. Jedna je ova, ja neću danas govoriti o pojedinostima jer ima ovde previše dobrih stručnjaka koji će govoriti o tome i dosta toga je u prethodnom periodu rečeno. Znači, jedna pravac je taj. Drugi, ono što je profesor Grigorović rekao, jeste lobiranje. Ali mislim da te dve stvari nisu dovoljne. Nas prosto neće niko čuti, jer kao što vidite danas nema predstavnika vlasti, ovde nema dijaloga. Znači, nas će čuti onoliko koliko budemo uspeli da im napravimo problem. Znači, to je ta treća strana gde moramo svi da izađemo i idemo. Mi iz sindikata, među svoje članove sindikata, vi penzioneri, među svoje prijatelje i ostala udruženja, da sutra, ako bude trebalo, možemo da izvedemo par stotina hiljada ljudi na ulici da kažemo ne. E, to je ta moć koja mora da ima ta tri elementa da bismo u najboljem periodu nešto radili. I završit ću da ne dužim i ja, pitanje penzija. Nije samo pitanje penzionera ili nas koji smo negde blizu penzija. Ja to gledam prvo kao pitanje mladih. Malo pre rekao smo koliko nam treba da bi penzijni fond bio održiv. Ako nastavimo ovako, ako radimo ovu reformu, sva deca će nam pobeći. Onda nećemo imati mladi. Znači, reforma PIO fonda je po meni pitanje mladi. Sva deca danas u ovu poruku koju šaljemo, oni su vrlo pragmatični. Mi u prvom koraku mislimo da oni ne shvataju. Ne shvataju oni jako dobro, da neće uzalud da troše vreme. Znači, priča o nekoj borbi i za penzije, oni to vide, otići će u zemlji gde je uređeno, gde će imati solidan život i solidnu penziju. Ovde, u ovim uslovima, ako dođe ova reforma, sa ili bez nje, ona će samo pogoršati, imaju situaciju da su socijalni slučajevi i dok rade za ovu minimalnu zaradu, ali im se reformom obećava da će biti socijalni slučajevi kad odu u penziju. Hvala. Hvala. Ja se nadam.